Prošli put sam zaboravio da kažem dobar dan. Ne volim te formalnosti. Nisam rekao ni kako se zovem, jer jasno piše. Želim da bliži smo realnosti. Danas nije vruće kao pre, ugradio sam kineski ventilator na zid. Ali su mi rekli da ne treba da menjam imidž. Od fanova neću ostati živ. Za nekoga ko nema prijatelje, a svima je prijatelj, mnogo je i 100 pregleda. Kažu da na kraju sam bio previše feminiziran, a treba bežati od gejeva. To je kao imitacija, malo glumio sam žene kada hoće da ih neko primeti. I greška mi je što nisam molio za lajkove. Ovo mora mnogo njih vidjeti. A meni je dobro da ostanem slobodan i da se sam sa sobom zezam. Kažu mi da sam bio pijan ili drogiran, a ja isto mislim i pijan i trezan. Pozdrav!